Pre dva dana obeležen je Međunarodni dan čistog vazduha, a za subotu je najavljen ekološki ustanak. Ekološke teme, čist vazduh, voda i zemlja, najvažnije su pitanja za opstanak bilo kog naroda. Da li je tako? Kakve mere preduzimaju vlada Srbije i Ministarstvo zaštite životne sredine? Razgovaram sa Irenom Vujović, ministarkom u vladi Srbije. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Bili ste u Boru prošlog petka, kompaniji Zijin u topionici te kompanije. Oni su počeli sa radovima koji će biti sprovedeni narednim mesecima kako bi svi štetni gasovi bili u stvari lišeni sumpora. Šta je do sada urađeno i šta još je potrebno da se uradi? Kada govorimo o Boru, svi znamo da je problem sa prekomernim zagađenjem vazduha višedecenijski problem i to je stvar koja je opšte poznata, ali sada je izuzetno važno da smo krenuli da rešavamo taj problem aerozagađenja sa stranim partnerom Zijinom, svakako imamo redovno sastanke i tesnu saradnju u ministarstvu, što je upravo i rezultiralo tome da sam pre neki dan mogla da obiđem postrojenje za odsumporavanje dimnih gasova. Zahvaljujući tom postrojenju emisija je potpuno eliminisana tih svih čestica, ali ono što je izuzetno važno jeste da postoji još postrojenja koje će biti rekonstruisane u narednom periodu i koje će se upravo odnositi na aerozagađenje. Ne smemo da zaboravimo da Zijin nije jedini zagađivač u gradu Boru, da svakako je to i gradska toplana. Ja sam nakon tog sastanka u Zijinu razgovarala i sa gradonačelnikom i upravo videla koji su njegovi planovi za zamenu kotlarnice, koja će biti takođe zamenjena na ekološki prihvatljivije energente i to je ono što nas čeka u narednom periodu. Ali svakako kineski partner je shvatio koliko je značajna zaštita životne sredine za sve nas, koliko je to značajno za stanovnike Bora i spremaju se još veće ulaganja u zaštitu životne sredine. Dakle, do sad je uloženo preko 100 miliona evra. Još toliko očekujemo da ulože u prvoj polovini 2022. godine i svakako će aerozagađenje biti u velikoj meri popravljeno. Ja moram samo da vam iznesem podatak da u avgustu 2020. godine je bilo 14 dana sa prekomernim zagađenjem, a u avgustu 2021. kada je počelo da radi postrojenje za odsumporavanje, ni jedan jedini dan sa prekomernim zagađenjem. Što ne znači da se neće događati prekomerno zagađenje koje će se meriti u satima u slučaju da se dogodi neki problem na nekom od tih postrojenja, ali svakako je važno da mi to pratimo iz dana u dan, da imamo tesnu saradnju, da svakako inspektori ministarstva budu na terenu kada je to i potrebno, a takođe smo zamolili i kineske partnere da zahvaljujući njihovoj tamo mehanizaciji i kontrolnim sobama koje su stvarno i najsavremenije opremljene, oni to prate i da se svi zajedno trudimo da se to ne dogodi. Koji je rok za početak tih radova i početak radova ovakvog postrojenja? Tu ima jako mnogo projekata koji se odnose na zaštitu životne sredine, ali svakako da je rok za na radovima vezano za topionicu i za naravno koji su usmereni na smanjenje aerozagađenja, prva polovina sledeće godine. Dakle, već negde do marta, aprila, odnosno prvi kvartal, ćemo osetiti značajno poboljšanje, a paralelno sa tim gradonačelnik će intenzivno raditi na promeni i sanaciji gradske kotlarnice koja je takođe izvor zagađenja. Ono što je isto neophodno, možda sledeće godine, da vidimo da putem konkursa i subvencija zamenimo i kotlarnice u domaćinstvima. Takođe su i to izvori zagađenja. Da, konkurs za zamenu kotlarnica u mnogim gradovima je kapitalni projekat u borbi za čistiji vazduh i veoma neophodno. Razgovarali smo sa stručnjacima baš kada su bilo ovo najveće zagađenje i naveli su to kao jedan od ključnih problema. Praktično će se sa mazuta, ali tako, preći na ekološka goriva. Kako to provođenje tog konkursa izgleda na terenu? Pa moram da naglasim da je prvi put takav konkurs uopšte i bio moguć jedinicama lokalne samouprave. Dakle, raspisali smo konkurs u februaru ove godine i uslov je bio da se konkurs realizuje, odnosno da se ugovori realizuju do sledeće grejne sezone. I ja sada intenzivno pratim radove na svim tim kotlarnicama širom Srbije, dakle u svim opštinama i gradovima gde smo potpisali ugovore i prebacili značajna sredstva. Ti radovi idu u dogovorenom terminu, dakle idu veoma i dobro. Ja sam obilazila prethodnih
dana i to ću raditi i narednih dana. Ono što su izuzetno važne informacije jeste Valjevo, zamena čitave gradske kotlarnice koja će se priključiti na gas. Valjevo je jedan od gradova takođe sa prekomernim zagađenjem. Kao i Smederevo. Slušali smo o tome isto često. Kao i Smederevo, kao i Novi Pazar. Dakle, Užice, sve su to gradovi u kojima smo imali probleme sa kvalitetom vazduha, ali svakako da je važno da se tu i nećemo zaustaviti. Ovo je tek početak. Naravno da nisu male stvari, jer izuzetno mnogo znači kada zamenite kotlarnicu u nekoj osnovnoj školi u nekom selu ili mesnoj zajednici, jer kvalitet posle i vazduha i života okolo ljudi koji žive i mališana koji će se igrati u tim školskim dvorištima će biti značajno poboljšan. Tako da, naravno da neki projekti zamene kotlova koštaju više, neki manje, ali i benefit za građane je izuzetno važan. Vi ste bili u Valjevu pre nekoliko dana, šta je konkretno dogovorio? Jeste, ja sam u Valjevo otišla da samo obiđem radnike, da vidim kako to izgleda i da li se stvarno događa na terenu ono što treba da se događa, i svakako da je tako, jer užasno nam je važna ta dinamika da bi stigli do sledeće grejne sezone. Dakle, Valjevo ulaže velike napore i da sama jedinica lokalne samouprave vidi da priključi još neke korisnike sutra na tu gradsku toplanu. Dakle, pre svega su u pregovorima sa kasarnom koja je takođe u blizini. U Valjevu će i dalje ostati problem Krušika, dakle, koji takođe stvara aerozagađenje, ali pokušavamo da nađemo i tu rešenje, odnosno jedinica lokalne samouprave, ministarstvo odbrane i svi ostali koji možemo da doprinesemo tome, ali ovo je prvi izuzetno važan korak, dakle, gradska toplana. Kad pričamo o Kragujevcu, nama je u ponedeljak stigla vest da je potpisan ugovor o zameni kotlova u Kragujevačkoj toplani koji su stari 50 godina. To je jedan od najvažnijih projekata u ovoj godini svakako, zato što je pre svega putem kredita sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj smo imali tu mogućnost da potpišemo ugovor, da zamenimo kotlove stare takođe više i decenija u gradu Kragujevcu. U gradu Kragujevcu je problem naravno starih kotlova, ali isto tako problem i deponije pepela koja se stvarala upravo zahvaljujući tim starim kotlovima. 40.000 tona pepela koje i leti po gradu, svakako da onemogućava građane da žive i normalno i da im kvalitet života bude onakav kakav zaslužuju. I to je izuzetno važno što će se zameniti kotlovi u gradu Kragujevcu, a onda idemo u sanaciju i zatvaranje deponije. Dakle, kada zamenimo kotlove, pepela više nema, odnosno i neće se proizvoditi više pepeo. I to je kapitalni projekat u gradu Kragujevcu. Imamo jako dobru saradnju sa gradonačelnikom Kragujevca. Svi se trudimo da poštujemo te rokove. Vrednost projekta je 14 miliona evra u prvoj fazi, a druga faza zatvaranje pepelišta je još i 4 miliona evra, tako da svakako izuzetno jedan veliki projekat čija realizacija upravo kreće i pratit ćemo svi zajedno to. Kada već govorimo o deponijama, evo, stanovnici Karaburme nam javljaju da i dalje se povremeno osjeća neprijatan miris sa deponije koja je gorela. Da li ona sada ta stara, napokon zatvorena, i šta će biti preduzeto? Vinča je problem u gradu Beogradu, takođe opšte poznata stvar. Svi Beograđani znaju da svakako se dešavalo i da gori deponija iz godine u godinu. Imali smo i sada nemili događaj da se zapali deponija, ali to se događa širom Srbije. Ono što je sada važno je da je stara deponija zatvorena. Dakle, na nju se više ne odlaže otpad i apsolutno idemo sada u njeno saniranje. Dakle, strani partneri, grad Beograd, imaju ugovorne obaveze i svakako da je sledeći korak saniranje stare deponije. Umeđu vremenu otvorena je nova, radi postojenje na novoj deponiji. Ja sam bila pre nekoliko dana, izgleda stvarno fantastično. To je i deponija za komunalni, građevinski i neretni otpad koji se sada odlaže po svim pravilima. Kada se ne odlaže pravilno, onda dolazi i do požara, i to je ono što je problem širom Srbije. Dakle, za građane je važno da se na staru i deponiju u Vinči ne odlaže više otpada. Je nova počela sa radom, imaju sve neophodne dozvole ministarstva na čijem sam čelu i nadam se da će uskoro biti u potpunosti završeni svi radovi na staroj deponiji koja, to je plan, ja mislim, kraj 2023. godine, ali trudit ćemo se, naravno, da sve što može ranije da se realizuje bi svakako značilo. I da građani koji se trude i zaista su ekološki osvešćeni, koji u svojim domaćinstvima odvajaju otpad, znaju
znaju da jednog dana taj otpad na deponiji neće biti sjedinjen. Građani u ovoj borbi, kada govorimo o zaštiti životne sredine, su glavni saveznici. Dakle, nećemo moći ništa da uradimo jedni bez drugih i meni je drago što građani podižu svest o važnosti, što se interesuju, što prosto daju razne sugestije i inicijative, a isto tako i prijavljuju neodgovorne pojedince, ali svakako bez naše zajedničke saradnje i bez toga da se i kazne prestupnici, nećemo moći da imamo savršenu sliku u kojoj svi težimo. Tako da jednostavno građani se trude, naravno da ćemo morati svi da se edukujemo i da radimo na primarnoj selekciji, dakle upravo to što ste rekli, razdvajanje otpada, sada to poneki rade, ali morat ćemo verovatno svi onog trenutka kada budemo imali izgrađene regionalne i reciklažne centre širom Srbije kako bi upravo taj razdvojen otpad se na najbolji mogući način iskoristio uz poštovanje principa zelene agende, odnosno cirkularne ekonomije. Ali evo, i građani su izašli na ulice da dignu svoj glas, bila je i ekostraža, u subotu je najavljena ekološki ustanak. Upravo to su zahtjevi koji su upućeni Ministarstvu rudarstva i energetike i Vladi Srbije i vašem ministarstvu. Traži između ostalog i ljudi da budu obavešteni svakodnevno o nivou zagađenja vazduha. Kako vi odgovarate na njihove zahteve? Da li ste bili u prilici sa njima da razgovarate? Ja još jednom moram da istaknem da ja se stvarno slažem da građani treba da učestvuju kada su ove ekološke teme u pitanju, da mi je drago što ima građana koji se prosto žele bolji vazduh, bolju vodu, bolji kvalitet zemlje za sebe i za buduće generacije. Ja to isto želim i zato sam svakodnevno na terenu i zato pratim radove i pozovem 20 predsednika opštine tokom dana da vidim kako idu ti radovi. Moram da istaknem da širom Srbije u svakoj opštini se odvija po neki ekološki projekat, što je izuzetno važno za sve građane da znaju, ali isto tako i ne volim politizaciju te teme. S obzirom da mnogi predstavnici bivšeg režima koji su takođe bili u prilici da nešto urade, ništa nisu uradili i sada žele da politički profitiraju. Mislite li da tu nisu i građani koji su ekološki osvješćeni, koji zaista brinu o svoje desi? Svakako i ja se slažem, ja nemam ništa protiv toga, zato što svi dišemo isti vazduh, svi pijemo istu vodu i evo, prošlo nedeljni zahtevi koje smo i čuli su sasvim u redu. Po mnogim od tih zahteva smo već i preduzeli značajne korake i obavestili javnost o tome. Tako da kada imamo konstruktivne zahteve i kada stvarno građani skrenu pažnju na nešto što je dobro ili što je loše, mi možemo da radimo na osnovu toga naravno zajednički. I nemam ništa protiv toga kada je konstruktivno. Ali u onom trenutku kada to uzme neke druge razmere i kada imaju neke druge motive, onda svakako tu ne vredi. Kakve motive imaju ljudi koji će eventualno biti raseljeni iz svojih domova, iz svojih kuća, ako ne znam, Rio Tinto napravi ono što je planirano ili... Pa dobro, ali evo vi ste i sami sada rekli, ako Rio Tinto napravi. Dakle, niko to ne zna sa sigurnošću. I nekoliko puta sam rekla, mi ne možemo da kažemo imaće negativne efekte do trenutka dok ne budemo imali procenu studije uticaja na životnu sredinu, što je svakako najvažniji dokument. Dakle, Rio Tinto je izradio korak pred studiju, da se tako izrazim. To je obim i sadržaj studije koji je trenutno na javnom uvidu. I u narednih desetak dana još očekujemo sve primedbe, dakle, on je oglašen u medijima, u novinama i mogućnost za primedbe upravo u toku. Kasnije će se po primedbama odlučivati. Tek nakon toga, kada to rešenje obima i sadržaju bude pravosnažno, onda Rio Tinto, dakle, može da krene da izrađuje studiju o proceni uticaja na životnu sredinu koju će predati ministarstvu i takođe će imati javni uvid i sve te zakonske korake. Tako da smo mi još uvek sada na bazi pretpostavke, osude unapred, ako bude ovako, ako bude onako, tako da svakako smo i mi tu da pratimo svaki korak i ja prva neću dozvoliti da se odvija neki projekat koji će imati štetan uticaj na životnu sredinu. Ali za sada mi nemamo takve informacije, odnosno, evo, javnost može da gleda veći obim sadržaj studije i da sve sugestije koje ima upravo i predloži, jer upravo to tome i služi. Verujem da ćemo ponovo razgovarati. Ministarka, najlepše hvala na gostovanju. Hvala vama.